Da, iako je nema, u srcima, u mislima i na slici, ona je sa nama. Stela je sa nama. Stela, dobro jutro. Dobro jutro, Branko. Najavljujemo Steline dane. Jeste. Najavljujemo treći po redu Steline dane, koji će se ove godine dogoditi u petak 19. i u subotu 20. u holu i na sceni pozorišne sale. Dobro. Hvala vam što ste nam upriličili da najavimo, ili tako? Da najavimo da Steline dane i da pozovemo naše sugrađane. Da dođu u pozorišnu salu. Da dođu u pozorišnu salu, jeste u subotu 20. Ako voli suncokret i ko voli sliku dečiju i umetničku, neka se osjeća pozvanim i u petak 19. na izložbu slika učenika osmogodišnjih i srednjih škola i naših afirmisanih likovnih umetnika koji su svi podržali akciju Suncokret Sterin Cvet, koja će eto biti osmišljena kao prvo veče tih Sterinih dana. Za subotu su nam potvrdom svojom učešće obećali, verujemo da će se to i dogoditi, članovi Kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove, članovi gradskog folklornog ansambla Kulturnog centra Novi Pazar i članovi ansambla Vila iz Novog Sada, tako da će Stelin matični ansambl, folklorni ansambl Dukat imati kvalitetne goste i to naše prijateljsko nadigravanje u ime života i mladosti i uspomene na Stelu trebalo bi da bude zaista kvalitetno. Moglo bi mnogo toga i više da bude, ali stice okolnosti vi nemate gde da smestite sve te ljude, znači bilo bi još mnogo više učesnika, je li tako? Ne znam da li je i potrebno da bude više učesnika. Aha, mislite da je to sasvim dovoljno. Jeste, četiri ansambla će dati jedan kvalitetan i lep program, koncert od sata i po ili nešto više. Taj koncert ima jednu specifičnu fizionomiju, znači Stela je igrač vrhunski, njoj se može memorialni koncert održavati samo onim što je ona radila. Znači, mi ne možemo da sedimo i da heklamo i da neke tužbalice pevamo. Mi smo folklorni ansambl. Znači, zašto mi to radimo? Radimo zato što želimo da mlade koji nisu imali sreću da je upoznaju. Ja, velika je sreća bila, znati je, družiti se s njom, biti s njom u bilo kom smislu i na bilo koji način. Jer to je jedna osoba koja zrači pozitivnom energijom, snagom, poletom, verom u sebe, u druge, poverenjem, talentom, pameću, svim mogućim čime bi trebalo da se kiti jedno mlado ljudsko biće. Samo što svako u sebi ima ponešto od toga, u njoj se sve to nekako našlo i iskupilo. I zato bismo voljeli da svi mladi saznaju ko je ta Stela, kakva je, jer gotovo svi mladi članovi ansambla Duka su želili da u ovome ili u onome ili u mnogo toga liče na Stelu. Svima je bila neki uzor veliki, neka zvezda vodilja i zato bismo voljeli da je na ovaj način upoznaju i oni što više saznaju i oni koji nisu, kažem, imali tu sreću i čast da je lično znaju. Dovoljna su četiri ansambla jer mi želimo svake godine to da radimo. Znate, ono, kako se neko zaposli na neodređeno vreme, znači do penzije, do kraja svog. Tako ja mislim da ovo neće da se održava 2, 3, 5 godina, 10 godina, nego do daljnjeg. I nama će trebati kroz 20 godina, ja se nadam, podrška i ansambala i naših sugrađana i opštine i pojedinaca koji sad ne mogu da kažem, do sada su se pokazali i pomogli onoliko koliko mogu. Neću da govorim o teškim vremenima, svi znamo kakva su vremena, ali jednostavno neki programi, neke aktivnosti moraju da se održe bez obzira kakva su vremena i kakve su finansijske mogućnosti i kakvog smo zdravstvenog stanja i kakvog smo raspoloženja i kakav nam je dan osvanuo, nebitno je, sve je nebitno. Postoje aktivnosti koje se po svaku cenu moraju održati. Ovo je jedna od takvih. Kada je u pitanju folklorni ansambl, Dukat, bili ste u Bijeljini ili tako došli jeste, ste iz Bijeljine? Jeste, juče smo došli, negde popodne. Vratili smo imenjacima
ansamblu koji se takođe zove Dukat iz Bijeljine posetu. Oni su prošle godine bili jedni od učesnika Sterlinih dana. Kao što planiramo da i sledeće godine ili već kad se dogovorimo vratimo dobro dobrim i ovim ljudima koji će nam doći u subotu. Jer sve to te ansamble košta, razumete? Oni moraju da plate prevoz. Najmanje će da košta Kuzmičko društvo Mladost, su blizu, one pazarce će, boga mi, da košta. E onda oni očekuju da mi to njima vratimo. Znači i mi moramo da se pripremimo na jedan napor, na jedan trošak, ali opet kažem, zar je to bitno? Zar je to bitno? I ljudi će se tako malo zbližavati, upoznavati, družiti, a mi ćemo ovu našu misiju, koja je, mislim, zaista jedna od naših najvažnijih, nadam se uspešno i u narednim godinama obavljati. Šta nam sledi do kraja godine, preko leta? Imate ne previše, ne previše. Mislim da neće biti preko leta ništa. Kažem, mislim, jer do sada nemamo ništa u ponudi. Što ne znači da neće nešto da iskrsne, jer se nažalost u amaterizmu koji je prilično neorganizovan i tako nešto događa. Vratili smo se 3. juna s Kipra, tako da mislim da smo za ovu godinu ispunili kvotu. Ne zato što ne bi išli još negde, nego što je to veliki finansijski izdatak. Imaćemo, eto sad, posle Sterlinih dana, najverovatnije pauzu. Kolika će biti, zavisi od toga šta nas čeka na jesen. Ako nas bude čekao samo godišnji koncert, koji je za sada jedini, evidentan i siguran, onda ćemo napraviti malo ozbiljniju pauzu, a ako iskrsne još nešto, onda ćemo tu pauzu morati malo skratiti. Svetlana, hvala lepo, pozivamo gledalce da dođu u subotu 20. Juna u 20 časova, ili tako, pozorišna sala u Staroj Pazovi. Ako dozvolite, Branko, ja bih samo molila moje sugrađane kojima neću lično odneti ovu pozivnicu, jer jednostavno fizički ne mogu, jel tako, da se svi osjećaju s naše strane pozvani. Ova pozivnica se uručuje samo zato da ljudi imaju podatke o tome ko učestvuje, o tome da je to pozivnica, da se ne plaća ulaznica, da ako mogu i hoće, mogu da ostave prilog koji ovoga puta ide stomatološkoj ordinaciji Doma zdravlja u Staroj Pazovi. Naša Stela je lekar, ali eto nije imala priliku da se pokaže u praksi i zato mi želimo da svake godine od priloga naših sugrađana ode neki poklon, u zdravstvu je sve skupo, koliki je moguće, u određene službe našeg doma zdravlja. Jer mi je na svaki taj poklon, koliki god bio, stavimo jednu pločicu sa Stelinim imenom i tako je naša Stela onda u svim ambulantama našeg doma zdravlja. Molim na moje sugrađane da se odazovu i da na svojim prisustvom podrže u ovoj akciji koja je, verujem, zaista vredna podrške. A vama puno hvala. Hvala lepo, gledamo se u subotu i radujemo i Stela će biti sa nama u mislima. Svakako. Dok smo živi. Svakako. Poštovani gledalci, pogledat ćemo kako je to bilo prošle godine.